Strani mediji pišu da problemi između Pikea i roditelja njegove devojke uopšte nisu mali. Otkriveno je da im jedna stvar najteže pada. Kako prenose strani mediji, to jest španski, Pike se loše slaže sa Shakirom, što znamo, ali ima probleme i sa porodicom svoje nove devojke Klare. Mnogi su pomislili da se posle početnog prepucavanja između Shakire i Pikea i njene selitbe iz Barcelone, situacija napokon malo smiruje. Međutim, izgleda da roditelji Klare Čije nisu za to da njihova ćerka bude u vezi sa slavnim fudbalerom iz Katalonije, ali o tome su trebali da razmišljaju malo ranije, pošto su oni bili 2 godine tajno u vezi. Kako prenose španski mediji, porodica 23-godišnje Klare nije uverena da je veza s Pikeom najbolja stvar za njihovu ćerku. I imaju više razloga za to, njima se to uopšte ne dopada. Jedan od problema koji su naveli je to što je Klara posećivala Pikeove roditelje jako često, dok je Pike kod njenih roditelja bio samo 2 puta. Klara je posetila kuću Pikeovih roditelja bezbroj puta, ali koliko puta je Pike bio u Klarinoj kući od Božića recimo? Pa 2 dana minimalno, prenosi ovaj medij iz Španije. Ali to nije najveći problem u očima Klarinih roditelja. Oni ne odobravaju ceo skandal koji je nastao u javnosti nakon raskida sa Shakirom i to što je Pike stariji 12 godina od Klare. Klara ima 23-24, a Pike ima 36 godina. Najveći razlog zbog kojeg su protiv ove veze je njegova reputacija, to je što im se ono što ne dopada kao ličnost. I kad se sve ovo uzme u obzir, Klara ima ozbiljan problem sada, da ubedi roditelje da je Pike pravi za nju. A kako se već neko vreme po strani medijima piše, Pike planira da je zaprosi, tako da će Klara morati uskoro da odluči. Ne čudi da Pike želi ovo sada da uradi, pošto je video šta je uradio i sada retko koja bi ga devojka prihvatila, bar se nadamo, nakon javne prevare i toga što je 2 godine dovodio Shakirinu kuću, svoju ljubavnicu koja je jela njen džem. Ali šta znam, šta vi mislite, da li će roditelji popustiti Klare Čije? Pišite mi vaše mišljenje u komentarima, lajkujte ovaj video i subscribeujte se na Trending.